Program kompanije Knjaz Miloš i vode Aqua Viva tokom proteklih godinu dana postala je deo obrazovnog sistema u školama u našoj zemlji. U učionicama i školskim dvorištima program Pokrenimo našu decu ustalio je aktivnosti poput vesele stolice, muzičke gimnastike. Iza ovih posticajnih naziva modela stoje vežbe osmišljene i grupisane da deluju kao prevencija sve zastupljenijih problema koji su i podstakli Aqua Vivu da započne program. Naime, 70% dece nedovoljno je fizički aktivno. A u cilju obogaćenja sadržaja našeg programa mi smo ove godine organizovali i nagradni konkurs na kojem su pravo učestvovanje imale sve osnovne škole u Srbiji, a učenici drugog odeljenja, učiteljice Đurđice Lalić, osnovne škole Veljko Vlahović u Šangaju, osvojili su na ovom konkursu treće mesto svojim izvrsnim rezultatima, svakodnevnom primjenom programa i kreativnošću kojom su ga nadgradili. Učestvovali smo onim što radimo svaki dan, da pokažemo zaista da ova deca vežbaju, da nam je jako bitno zdravlje, da nam je bitna fizička aktivnost i želeli smo da pokažemo da je to nešto, ne, ajde sad da spremimo se za konkurs, mi to kao radimo, ovo je zaista svakodnevna naša aktivnost. Aqua Viva osvojila je dva globalna priznanja na Svetskom kongresu industrije vode u Barseloni. Osim za najbolju društveno odgovornu inicijativu u konkurenciji sa više od 100 kompanija iz 23 zemlje, program Pokrenimo našu decu dobio je i posebno zlatno priznanje koje je ovom prilikom specijalno ustanovljeno kako bi se izrazila pohvala i podrška ovoj odgovornoj kompaniji. Želela bih prvo da se zahvalim kompaniji Aqua Viva i Knjaz Miloš na svim nagradama koje smo naravno dobili. Pohvaljujem konkurs koji je raspisan, u kojem smo učestvovali, na moje veliko zadovoljstvo naravno. Ovakvi konkursi su vrlo podsticajni i za nastavnike i za decu. Najviše volimo da radimo sa rekvizitima vežbe. To smo dobili. I koji je najbolji rekvizit koji su vam doneli? Pa dobar. E, volite da radite vežbe? Da. A zašto je to bitno? Za dobar razvoj deca. A zašto je bitno da pijemo vodu? Da bi bili zdravi. Volite vi da vežbate ovo što? Karate, da mrdam glavu, noge. Učiteljica ima poruku za svoje kolege koji preskaču časove fizičkog. Imam jako veliku poruku, a to jeste 15 minuta svaki dan se može naći. Nemojte to da preskačete, da im uskraćujete to zadovoljstvo. Prvenstveno, oni vole to, a pored toga koliko je to jako važno za njihovo zdravlje, da ne pominjemo. Partneri u projektu, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Srpski savez profesora fizičkog vaspitanja i sporta i Aqua Viva planiraju nove aktivnosti u programu kojim će se i u buduće sa zadovoljstvom i posvećeno baviti.